gde smo juče u ponedeljak kasno popodne snimili i spremili da pustimo uveče. Čak smo u tom košarkaškom prilogu utakmicu protiv Splita onako prokomentarisali u fazonu to bi trebalo lagano da odradimo i da ni ne zaslužuje neki prostor u ovoj epizodi randevua. Međutim, eto, desilo se sinoć to što se desilo i evo sada u utorak popodne smo na neki način prinuđeni Donald i ja da ovo dosnimimo svako za sebe, pa će on to da montira i onda će posle toga pustiti ono što smo snimili juče popodne. Znači, ovo što se desilo protiv Splita, ja sam bio na utakmici, je nešto stvarno jako, jako sramotno za Partizan i ne zbog toga što je ovo valjda prva pobjeda Splita u ABA ligi nad Partizanom i ne zbog toga što se to desilo u Beogradu. Gubili smo mi u Beogradu i od Mege u našoj dvorani u kojoj igramo utakmice, ali način kako smo mi juče nastupili i kako smo se mi ponašali na terenu i kako smo i na poluvremenu na minus 14, kako smo izašli za razliku nekih drugih utakmica gdje smo ipak na poluvremenu pokazali neku reakciju. Podsjetit ću recimo da to nije bilo samo slučaj u Euroligi, nego i protiv Cibone u ABA ligi. Sve to je izostalo juče i ovo je stvarno jedan težak, znači baš onako vruć šamar kojeg smo dobili svi igrači i mi navijači koji smo bili tamo i potpuno zasluženo je Partizan doživeo. Znači, burne zvižduke na kraju utakmice. Ja ne pamtim da je tako ekipa ispraćena zvižducima, ali ne pamtim da se tako obrukala kao sinoć. To je baš ovako jedan ružan moment za sve nas, nešto što brine. Svakako, posebno posle ovih nekih poraza u Euroligi, ali opet to su porazi koji su nisu mogli sada da bi predstavio neko veliko iznenađenje za razliku od ovog juče i s obzirom da je Crvena zvezda priča onako lagodno nastupila u Podgorici i izgubila tamo utakmicu, onda smo i mi napravili ovu senzaciju, dozvolili sebi ovakvu jednu sramotu. Ovo može komotno se kaže Partizanu i drugo mesto ugroženo i kad pogledamo malo do kraja naš raspored u Euroligi gdje se vidi da mi gostujemo još i Gokej u Laktašima, pa gostujemo i u Čačku, pa dolazi nam Cedevita početkom marta, Cedevita Olimpija koja nas je tukla u Ljubljani, pa idemo čak dva puta, ne jednom nego dva puta u Podgorici i Studentskom centru i Budućnosti. Znači, potpuno je realna priča da ne završimo čak ni drugi ni treći nego četvrti. Tako da, ne znam, ja sad, mislim, onako, možda malo reagujem preemotivno, ali ja bi sad baš poželao da budemo četvrti i da igramo u polufinalu protiv Crvene zvezde, da igramo na dve dobijene. To je direktno posle termina koji su određeni za top 8 u Euroligi. Tako da, eto, znači, mene sad neko da pita, ja bi sad popisao da budemo četvrti, pošto prvi ne možemo nikako da budemo, ne bi to bili ni da smo pobedili juče, to sam siguran. E, onda nemoj da budemo ni drugi, ni treći, nego daj da budemo četvrti i da igramo u polufinalu s njima, pa da vidimo ko je junak, a ko nije. Tako da, eto, mislim, stvarno je ovo skandalozno da Partizan sebi ovakve utakmice dozvoljava u ABA ligi, da je ovo bila jedna utakmica, prva, ili da je bila druga, pa da čovjek to nekako i shvati zbog tog silnog opterećenja, ali ovo je već koji je ovo poraz Partizana, šesti poraz. Izgubili smo, znači, i od Mege, i od Igoke, i sad od Splita. Znači, ovo je stvarno, mislim, baš bruka i sramota i ne znam, evo, mene kad bi neko pitao, ja bi sad popisao da budemo četvrti i da igramo u polufinalu protiv Crvene zvezde. Evo, ozbiljno to kažem. I eto, ne znam, mislim, ne znam šta bi još drugo pametno rekao. Dakle, ne mislim da ovo ima sad neku reperkusiju da će imati na Bayernu četvrtak i na raspletu u Euroligi. Čak sam i dalje optimista i zbog rasporeda i zbog svega da ćemo u Euroligi napraviti posao, da ćemo u najmanju ruku ući u taj neki play-in sa 7. 8. mesta, a možda čak i sa 6. ako napravimo neku ludačku seriju sada i napravimo nekih 8-1 do kraja ovih 9 kola, mada će to biti jako teško. Ali ovo što mislim, juče je ipak došlo preko 6.000 ljudi i to i jednostavno igrači Partizana ne smiju tako da se ponašaju. Znači, takva jedna ispucavanje, takva jedna, ne znam, mislim, čak smo uspjeli u jednom trenutku da siđemo ispod 10 razlike, ali onda opet neki nerezonski šutevi, znači trojka 12%, 31-4, sad gledam statistiku, mislim, strašno. Mi smo imali jedino koliko toliko Ponitku i ovoga Kaminskog koji su kao nešto uradili, barem kad su ti indeksni poeni u pitanju i to, ili taj plus minus, ono što se kaže kada se to gleda, ali to je bilo daleko, mislim, od solidnog, da ne kažemo dobrog. Imaš jedinog dvocifrenog igrača Nanilija koji je bio užasno utakmicu odigrao. Dakle, sve je bilo juče jako, jako loše i potpuno zasluženi zvižduci upućeni igračima Partizana.
Jednostavno ne znam, mislim, moraju da se saberu do četvrtka, da vidimo šta će to biti protiv Bajerna i kako će biti. Bajern je juče lagano dobio utakmicu u Bundesligi, pobedio je Oldenburg 20 razlike, nešto sam i uhvatio finiš te utakmice sinoć. Oni su prilično onako rasterećeni, dolaze, imaćemo sigurno tešku utakmicu, nama će svaka biti sad utakmica teška, ali kažem, još sam pod utiskom ovoga protiv Splita i nadam se da ćemo do četvrtka koliko toliko uspeti da zaboravimo to i da u četvrtak dobijemo tu utakmicu u Euroligi. A što se tiče ABA lige, kažem, mislim, više se ne nerviram, koliko god poraza da imamo do kraja, više se ne nerviram, čak se nadam da će biti četvrti. Eto, toliko od mene na temu ove sramote, bruke i sramote juče protiv Splita. Pozdrav ljudi. Evo, mislim da ste većinu toga čuli od Ćue i sa većinom stvari koje on rekao se ja slažem. Ja ću veoma kratko samo da dodam nešto što mislim da je važno, a što nije on spomenuo u svom izlaganju, što je na mene ostavio najveći utisak. Evo, vidjeli ste i ovaj uvod. To je nešto što ću ja stvarno pamtiti, ja mislim, dosta dugo. Takva jedna serija promašaja, gotovo komično je delovalo koliko promašujemo vezanih zicera, otvorenih šuteva. Podsjećalo me oni klipove na internetu kada nađete kada deca od 5-6 godina igraju košarku, pa ne mogu ni da trče kako treba i ne mogu ni da dobace do koša i svi se batrgaju jedni oko drugih, niko na kraju ništa ne uradi, tako smo delovali. Stvarno, neverovatna scena. Evo, zato sam i napravio taj neki uvod da pokušamo malo da se našalimo na svoj račun. Druga stvar, šut za 3 poena, 30 šuteva, 4 pogotka. Evo, ja stvarno ne pamtim, možda je bilo procenata i gorih, ne znam, 5-0 ili 10-1, ali ipak toliko da forsiramo taj šut za 3 poena, a da na toliko ne ide i ni jedan igrač da ne može da pogodi, a takve šutere imamo u ekipi, pritom na to ako dovežem situaciju da je Caboclo delovao kao ono Gulliver među njihovim liliputancima, da je apsolutno sve lopte mogao da skine, da mu ne mogu ništa, a mi i dalje forsiramo i šutiramo trojke, ne znam, takođe, to je nešto što ne mogu da objasnim. I treća stvar, konferencija za štampu. Mislim da Željko Obradović onako vrlo često ne proziva direktno igrače, poimence, ali uvek spomene njihovo zalaganje, šta su problematično radili, da li su poslušali dogovor. Evo, ja ne mogu da se setim da je on ovako preuzeo odgovornost na sebe. E sad, šta to znači? Da li to znači da možda ni njemu nije jasno šta se tu tačno dešava, zbog čega mi tako padamo, zbog čega imamo takve oscilacije, ili mu je možda jasno, želi malo da rastereti ekipu, vidjet ćemo. Ali definitivno zanimljiv detalj, jer stvarno, evo, ako grešim, ispravite me u komentarima, ali mislim da to nije rekao od kada se vratio u Partizan. Da je na tako eksplicitan način preuzeo isključivo odgovornost na sebe. Zvižduci u areni, moram da priznam da podržavam taj potez i mislim da su urađeni na pravi način. Ekipa je bila podržana tokom cele utakmice. To mi je veoma važno. A na kraju, bilo bi zaista apsurdno da su bili ispraćeni aplauzima, prosto nema smisla. To je kao, ne znam, kada imate dete pa sad ide u školu, jedno je kada vidite da uči, trudi se, pa ne ide u matematika, pa dobije kecer ili dvojku, dođe kući, pa dobro, iće na privatne časove i tako dalje. A drugo je kada vam dođe kući dete koje je pobjeglo sa časa ili nije hteo da optrči 3 kruga, pa je dobio keca iz fizičkog. Prosto moramo naći neku razliku i moraju igrači da skapiraju, da, znači, ne. Znači, ta podrška će biti uvek velika, ali postoji određena doza odgovornosti. Znači, ne možeš tako baš da si igraš sa ugledom kluba. Sve u svemu, ništa nije izgubljeno. Mislim da je to najvažnije, da moramo sad stvarno, ok, ovo će ostati onako zabeleženo, stvarno jedna neverovatna utakmica. Partizan je dokazao da može da pobedi sve u Evroligi, a kamoli u ABA ligi. Mislim da smo svi 1000% sigurni da će Partizan biti u play-offu. ABA lige, tu nema nikakve dileme. Sa kog mesta? Vidjet ćemo. Nije ni to drugo mesto izgubljeno. Ok, treba ići u Podgoricu, treba to pobediti. Mi znamo da to možemo. Da li ćemo, hoćemo, nećemo, nije to toliko ni bitno. Mislim da stvarno možemo da pobedimo sve kod kući na strani. Bitno je da se pronađu uzroci zbog čega Partizan toliko pada, zbog čega se dešavaju ovakvi kiksevi i ovakve loše partije. Tako da, eto, šta da vam kažem, to je neki moj generalni utisak.
zaista bio veoma neprijatan onaj osjećaj posle utakmice. Posle utakmice sinoć. Eto, mi smo kao računali da će to sve biti okej. Okay. Ideja je bila da pustimo podcast čim se utakmica završi, bukvalno kad sudi otvira kraj da ga objavimo, ali nije bilo smisla. Tako da, eto, na ovaj neki način mislim da je puno bolje. Ništa, u četvrtak, ljudi, vidimo se u areni, puna podrška ekipi, nema tu nikakve dileme, gotovo je, teraj dalje, jurimo što bolju poziciju u Evroligi, ABA Liga, ja se nadam da će sad stvarno posle ovoga morati neka vrsta restarta da se desi i da će to izgledati bolje nadalje. U nastavku pogledajte ono sve što smo snimili, dakle, tu su analize utakmice protiv Monaka, protiv, sad ste da kažem Kindera, protiv Virtusa. Fudbalski deo, veoma zanimljiv, nov sponsor, počinje nam sezona sledećeg vikenda, tako da mislim da će vam biti zanimljivo. Ostanite i dalje uz podcast. Crno-beli randevu, sve lepo kusu, sa tribina Orise, Partizane. Dobrodošli na Crno-beli randevu. I prethodne nedelje, Savo Tomanić, hvala puno doktore i na Super Tanks donaciji i prethodnoj epizodi. Stvarno, super ste nam pružili podršku i u prethodnoj epizodi, ponovo tih nekih 12.000 pregleda, podržavate nas i na Instagramu i na TikToku, ko nije do sada, samo zapratite, mislim da su stvarno klipovi zanimljivi i da bacio jedno novo svetlo na teme koje obrađujemo. Idemo dalje, neću ošte dužim s ovim delom, krenut ćemo sa košarkom i evo krenut ćemo baš s ovim jednim delom koji se ne bavi analizama utakmice, nego evo sad ćete vidjeti jednu sliku na ekranu. Pogledajte ovu sliku i evo, ja verujem da dobar deo naših gledalaca bi mogao da nabroji ovaj sve momke koji se tu nalaze, koji su nekad igrali za košarkaški klub Partizan, ali čini mi se, znači sad kada bismo uporedili tu ekipu, koja je igrala svim srcem za taj klub. Znači, ja mislim da u njima treba se napraviti film kao čuvarima vatre tog kluba. I kada pogledamo ovu, znači, ovo je Dream Team. A čini mi se da tada nije postojala tako neka po mrežama, bar, ili tako neka negativna atmosfera posle nekih poraza, a znaš, tada se gubilo mnogo slabijih protivnika. Kako bi, recimo, uporedio te dve situacije sada, znaš, kao Virtus, Monako, au, izgubili tesno, katastrofa, raspadamo se, a onda, ja ne znam da li je bila Liga šampiona ili Eurocup, šta smo igrali, pa dobro, izgubimo nikom ništa, idemo dalje. Pa pazi, to je činjenica je da je Partizan dobio ovih posljednjih par godina jako puno navijača rezultata. Dakle, to ne možemo toga da pobegnemo, ali još uvek mislim da su ti navijači u manjini, da je mnogo veći procenat navijača Partizana koji imaju tu neku tradiciju bodrenja našeg košarkaškog kluba i jednostavno bi na to sveo. Znaš, ja sam tu sliku video što si pokazao prema što smo počeli ovo da snimamo i da, to je neka, ne znam, 16. 17. godina kada je naš košarkaški klub bio u najvećoj krizi i kada je Novica okupio, mada tu vidimo i nekoga kao što je bio Williams Gost, znaš, ako ne grešim tu pored njega. Ali sve ostalo su bili momci koji nisu ni izbliže uživali takav renome i tako se kotirali na tržištu kao što je to danas slučaj. E sad, mislim da zasluge, pod navodnicima zasluge za toliko neka dignuta očekivanja ima i ta naša prošla sezona gde smo mi, istine, nismo bili na Final Fouru, ali ceo taj tok i početak tog play-offa, prve dve utakmice i te pobede u Madridu i to, napravili su naše ekipe u glavama mnogih neko koji jednostavno samo spletom okolnosti nije otišao na Final Four, a onda kad je već na Final Four, da je otišao tamo da bi to sigurno i osvojio. Tuko bi i Barcelonu i posle u finalu koga, Real ili Olympiakos. No, tako da to se onda podrazumevalo. I onda, znači, u tom smislu je razočarenje bilo tada veliko, pa onda se to sad prenulo i na ovu sezonu gdje smo mi sada praktično možda minimalno zaostajemo u odnosu na situaciju koja je bila prošle godine. Ako uopšte zaostajemo, mislim da zaostajemo, jer sad smo u minusu jednu pobedu, mislim da smo tad bili posle 25 kola, smo već bili u nekom plusu, da li 13, 12 ili za razliku od ovih sadašnjih 12, 13. Dakle, situacija je sve samo nije izgubljena, situacija je vrlo, vrlo slična kao prošle godine. Ako uzemo u obzir i raspored koji nas čeka do kraja ligaškog dela takmičenja, apsolutno ne mislim da je Partizan bilo šta izgubio,
Iako pričat ćemo sada konkretno o ovoj posljednjoj utakmici, je to nešto što stvarno boli i to je razumljivo. Ali zbog toga sad očajavati i praviti neke katastrofične scenarije i to unaprijed, mislim da to debelo onako preterano i rekao bih i bezobrazno. Ma nema šta, ja isto mislim stvarno, mislim svi ti porazi, ni jedan poraz nije bio, u Partizan se raspada i izgubio 30 razlike. Znaš, ili tako nešto. To su sve bili neki porazi zato što pravimo neke greške koje jesu stvarno neshvatljive, bavit ćemo se sa time, ali to nije nešto što ne može da se ispravi. I to nije nešto što pokazuje taj tim nije kvaliteta, nego suprotno. Taj tim, uprko slabijim igrama, bude vrlo blizu pobede protiv jakih protivnika. Ajmo, znači prvo je bio Monako. Šta, mislim, eto, mi smo se nadali možda čak i tu da možda može neki break da se napravi, zato što kao svi mislimo Monako nema tu atmosferu, jel tako? Ali opet, Monako je stvarno dobra ekipa, Partizan je odigrao sasvim dobre tri četvrtine i jednostavno u četvrtoj četvrtini je nestao. Mislim, evo, ja bukvalno ne znam šta da dodam na to. Pa jeste, to je preslikano, kao Indigo preslikano nešto što se dešavalo i u prošlosti. Imali smo barem 3-4 gostovanja takva koja su bila vrlo slična po tom nekom toku događaja. Ti si bio u Istanbulu protiv Efesa u velikom plusu na kraju treće četvrtine, mislim da smo imali 10 razlike posle one trojke, da li je bio Kaminski ili ko je dao trojku, imali smo plus 10. Imali smo prilično egal ili blagi minus drugi put u Istanbulu protiv Efesa, imali smo taj egal i u Atini protiv Panathinaikosa, imali smo egal, odnosno blagi minus i sada u Monaku. Znači to su neka četiri gostovanja gde se sve poklopilo, znači tri četvrtine su u igri i onda u četvrtoj četvrtini padaš. S tim što ja, evo sad sa nekih, prošlo već 4-5 dana od te utakmice, imam jednu dozu distance i manje mi je teško pao taj poraz u Monaku, jer mislim da je Monako fizički najdominantnija ekipa, to sam već rekao prošli put, i mislim da smo najteži posao ovdje imali u Monaku. Bilo je naravno fenomenalno nadati se i verovati da možemo da pobedimo u Monaku, međutim, realno, mnogo su to veće šanse bile da se to desi u Bolonji i to smo znali i pre ove dve utakmice, tako se i obistinilo posle. Tako da ja ne bih previše žalio za tim Monakom. U krajnjoj liniji ta završnica je bila i potpuno izvesna, nije bilo nikakve drame, oni su se odvojili na tu neku dvocifrenu razliku i to su onda zadnjih par minuta držali. Dobro smo se držali tri četvrtine, bilo je tu momenata kada je moglo to da se prelomi, da to uđemo u neku neizvesnu završnicu. Primali smo tako i one dve baš onako ludačke trojke u prvom polovremenu, ono od Lojda posle fenomenalno odigrane odbrane, a onda u drugom polovremenu i onu jednu uz faul koju posle nije još dodatnim četvrtim poenom James materializovao, ali bilo je tu i gluposti, izgubljenih lopti, znamo i sami koliko više napada su oni imali na kraju kad se pogleda u statističke te parametre, tako da ja ne bih previše dužio. Zaslužena pobjeda Monaka. Monako je ekipa koja je u naletu, koja je fizički dominantna, izuzetno je jaka i mislim da ne treba tu puno očajavati. Imamo 1-1 protiv njih, ok, loši skor, ali mislim da to neće ni biti bitno, da će Monako otići gore među prve 4-5 ekipa i da nam oni više u nastavku ni neće biti konkurenti. Da, mislim, ali to su sve te utakmice, to smo već i pričali, prosto taj nekako način na koji mi izgubimo. Ja mislim da svi, da od tipa od starta bilo 15 razlike za Monako, plus minus, svi bi, niko ne bi tu komentarisao. Nego mi smo toj treći nekako tu i stigli i napravili neki momentum i onda jednostavno nestaneš u četvrti. To je nešto što onako osjetiš kao da možeš, ali ipak... Međutim, da napravimo jedan most između ove dve utakmice, siguran sam da ćeš to spomenuti. Jednostavno, dva igrača koje su dosta vukla Partizan u prethodnom periodu, PJ Dožer i Bruno Caboclo, ja mislim da je tu glavni razlog što smo i ove utakmice obe izgubili. Yes. To jednostavno, yes. Oni su baš u negativnom momentu. Baš su u negativnom momentu sad. Baš. Kod Brune to traje već nekoliko utakmica, nisu samo ove dve, tako da su on se ustalio praktički u toj krizi. A što se tiče Dožera, on je potpuno nestao na ove dve utakmice. Znači on je, niti ga je bilo u Monaku, a bolje bi bilo da ga nije bilo ni u Bolonji, nego ga u Bolonji bilo u negativnom kontekstu. Tako da kad sve to zajedno spojiš, mislim stvarno onako baš razlog za brigu, posebno za Dožera koji
je takav profil igrača da mi faktički nemamo zamenu za njega. Kao što je za Exuma nije postojala adekvatna zamena kao profil igrača, tako nemamo i ni za Dožera. I samo da se nadamo da će on što pre da se vrati na ovaj stari mod, jer ovo što smo videli u zadnje dve utakmice, na ova dva gostovanja od njega, on kao da je bio drogiran, kao paralisan, znači jednostavno baš je bio onako što se kaže štetočina. Tako da eto, to je onako najnegativniji utisak sa ova dva gostovanja. Jedna poluteorija zavere, evo ti možda ćeš bolje zapamtiti datum, ja ne mogu da se setim, to je ta da je možda Caboclo pao malo posle one vesti koje su stigle iz Italije, da je on tu neku presudu izgubio, da će možda malo ti plaćati neke penale, šta ja znam. Šta misliš, možda to moglo da utiče na njega? Pa vrlo moguće. Ako je to tako da on to lično bi morao da, isplati, da plati svom bivšem klubu, to je onako priča razlog za nervozu, međutim, on mora da bude profesionalac, on ima obaveze prema ovom klubu, ovaj klub njega plaća, i on mora da jednostavno nađe načina, kao što svaki drugi profesionalni sportista mora bilo koju vrstu privatnih problema da pokuša da ostavi sa strane, tako mora i on. Ja ne kažem da je to lako, sigurno to su to ljudi od krvi i mesa, mladi ljudi, svaki problem privatne prirode te sportiste sigurno im otežava njihovo prisutnost, pa onda i učinak na pri obavljanju posla, to je kod sportista, znači odigravanje tih utakmica, odnosno takmičenje. Tako da vrlo je moguće da to utiče na njega. Ja kako sam shvatio, Partizan stvarno nema ništa sa tim. I eventualno, znači jedini gubitnik u finansijskom smislu bi mogao tu da bude Caboclo. Ali on mora da shvati da on sad igra Euroligu, igra najjače klubsko takmičenje koje postoji u Evropi, igra za veliki klub i u situaciji da napravi velike stvari, ne samo za svoj klub, nego i za sebe lično. I koliko god da on tu možda bude u nekoj obavezi da finansijski snosi određene konsekvence, i to on je u situaciji da u životu i 10 i 50 i 100 puta više zaradi ako uspe da se sabere i da se vrati. Dakle, ako je to razlog za neku njegovu krizu, onda to mora ta kriza podhitno da prođe. Tako da, da, ali je moguće, vrlo je moguće, jer to se ne radi o 100 ili 200 evra ili 500 evra za nas obične smrtnike, nego se radi o ciframa koje su ovako prilično velike. Tako da, ne znam, stvarno nisam upućen u detalje, ali bih mogao da shvatim da to ima veze sa tom situacijom, ali isto tako, koliko god da ima čovek razumevanja, da li je to predsednik kluba ili je to Zoran Savić ili je to Željko Obradović, znači to strpljenje ne može biti i razumevanje ne može biti beskrajno. Znači on mora da se sabere i da kada su treninzi i utakmice bude profesionalac koji je potpuno prisutan na terenu, a on je pokazao da to može. Tako da jednostavno očekujemo od njega da se što pre vrati u onaj mod kako je igrao u prvim utakmicama kada je došao u Partizan. Mislim da bi to bilo to što se tiče Monaka. Duplo kolo, stvarno uvijek to i Željko Obradović govori, ono kao nemamo vremena i da razmišljamo o toj utakmici koja je završena, ono pogledat ćemo neke ključne greške i tera i dalje. Dalje, Virtus. E sad da kažemo, bio si blizu, ti si prognozirao da su na tu malo veće šanse i stvarno smo imali lepu šansu tu da pobedimo. Međutim, Partizan je, ako onako najuže gledano, izgubio utakmicu na izvođenje lopte iz auta. Znači, neverovatno, to je možda, ja jedino pamtim nekada mnogo, mnogo ranije, kada je Partizan imao mnogo mladi tim, pa ako se sećaš, čak je Dule bi izmislio jednu fintu da se oni u autu dodaju s jedne strane na drugu stranu, jer su stalno gubili loptu na uvođenju. Jel se sećaš toga? To do onda nikad nisam vidio da se ponavlja. Obojica iza linije, samo što mora vodiš računa kad jedan drugom baca, sve vrijeme lopta mora da stoji iza linije, ne smije slučajno da tapne o parket unutar granica igrališta. I oni su to radili, kada ga blokira, on ide paralelno sa onom poprečnom linijom, ali iza linije bacao je drugom igraču koji je onda izvodio. E, to. Tako da ne znam da li je to rešenje, ali sve u svemu nekako nisi očekivao, znaš, ovo su iskusni bre igrači, mislim, iskusni. Nisu klinci, nismo očekivali. Joj, ne znam, onako zabolo je malo taj poraz, a? Ma kako nije zabolao, ja ne pamtim da me neki poraz ovako zabolao, svašta pamtim, baš zato zbog tog nekog miksa. Pazi, znači prvo naše gluposti, ali onda i par katastrofalnih, kardinalnih sudijskih grešaka. Da, ono. Videli smo posle, znači šta se sve dešalo, kako je, zašto je dobio Smiley onaj faul za čistu blokadu, kako je ono Panter kad je skočio u aut pa da izbaci loptu, kako je ovaj iz auta uskočio i uzeo mu loptu i dao koš za iznenačenje. Znači to su stvarno kardinalne greške i čudi me, mislim, ipak je pukl jedan renovirani sudija, mislim, baš onako, i ja se uvek radovao sam se do sada kad njega vidim da sudi, posebno u ABA ligi, jer on mi je nekako garant najpoštenijeg suđenja, ne uvek najkvalitetnijeg, ali najpoštenijeg. Ali ovako nešto, da ti dozvoliš sebi
da igrač skoči iz auta i da uzme loptu, igrač Virtusa, da se dočeka onda u terenu i da onda s tom loptom ode i položi loptu u koš, to je stvarno kardinal, to je neoprostivo, ja mislim da će onda žestoke sankcije da snosi. E sad, da se vratim na ove naše gluposti, znači, mi smo, nemam zamjerki na borbu, na htenje, na želju. Znači, bilo je i tu ponovo grešake svega, međutim, ono kako smo se mi vratili iz minus 10 ili koliko je bilo, bila je dvocifrena na ovom trenutku prednost, Milo. I kako smo mi to krenuli na plus 7, na plus 6, bilo je 71-77 u našu korist, to je stvarno za svaku pohvalu. Znači, to je, znači, momci su tu stvarno odradili veliki posao, Virtus je dobar tim, Virtus je imao Šengeliju, mi nekako uvek ćemo u toku ove sezone naletati na ekipe koje će se kompletirati protiv nas. Da. Pazi, znači, sad se Virtus kompletirao, za 2-3 nedelje biće i Milano kompletan, vratit će mi se i Beron kojim sad jedini fali, svi ostali su im se već vratili, tako da to je naš peh, da ne pričamo o onome što smo jedini išli u Tel Aviv, za razliku od svih drugih ekipa, znači, tako da je to neke su negativne stvari koje nas prate ove sezone, ali kažem, u Bolonji smo uspeli da preokrenemo. I onda se dešava to zadnjih 3 minuta, znači ja ne mogu sebi da objasnim. Da je to bila jedna lopta, ja bih shvatio. Ali mi smo tu imali 4 lopte, znači, ajde kažemo 3. Ako ova jedna, mada i ova jedna kod Panterova, da nas je sudija drastično oštetio, tu je isto bila naša greška kod ubacivanja. Panter je došao kod ubacivanja u neizbežnu poziciju da je morao da leti u aut i da iz vazduha vraća loptu, koja inače vrlo često se i pogrešno i odradi tako kada si u krajnjoj nuždi. Ali tu je, ajde, dobro, tu je sudija kumovao, ali to je bila greška. Znači, 4 lopte mi prodamo, pri čemu je jedna bila, ako se ne varam, direktno posle time-outa. Znači, Željko poludi, primi koš, zatraži time-out da bismo se organizovali i mi bacimo loptu njemu u ruke. Znači, Dožer 2 lopte, naneli, Panter ovo da je bio faul, znači, strašno. Strašno, tako da, kako se zove, to je nešto što ubija. I sad ja se samo nadam, i dobro je što je ta utakmica ipak bila druga u nizu, pa sad nema evroligaške utakmice, evo mi sad ovo snijemo neposredno ponedeljak, neposredno pre utakmice protiv Splita, nadam se večeras protiv Splita da neće biti nikakvih trauma i ničega, da će ta utakmica sigurno dobiti, tako da između te Bolonje i ovoga što nam sledi ipak ima 7 dana pauze i ja se samo nadam da ovo neće ostaviti traga za nas. A sad bi se onda, ako ti nemaš ništa protiv ili da dodaš za ovu utakmicu, da se malo posvetimo onome što je ispred nas. Ajde, može. Ajde, idemo, znači... Evroliga. Evroliga, imamo taj Bayern, do duše, i onda pauza za kup, pa onda Efes. Yes. Toliko znamo napred, yes. I to je ono što mi se čuo sada u ovoj situaciji. Da smo napravili break, možda, ali sad u ovoj situaciji mislim da moraju obe da se dobiju. Moraju sigurno se dobiju. Pazi, mi imamo do kraja 6 utakmica kući i 3 utakmice na strani. Da. Imamo 12-13 bilans, to je 20 minus, znači jednu pobedu manje nego poraza što imamo, 25 utakmica, još 9 utakmica imamo da odigramo, 6 kući, 3 na strani. Prve dve koje slede su, kao što si rekao, u areni, sad protiv Bajerna, ove nedelje i onda tamo kraj 29. februara, znači prestupna je godina, pa imamo 29 dana u februaru, 29. februara igramo protiv Efesa. Te dve utakmice jednostavno moraju da se dobiju, tu nema više... možemo se vadimo, čupamo i nemamo gde više da se čupamo. Nemamo, znači te dve utakmice moramo dobiju. Pod pretpostavkom da će se to desiti, a stvarno je Partizan favorit u te dve utakmice i bilo bi veliko i neprijatno, jako neprijatno iznenađenje da se te utakmice ne dobiju, mi bi došli na 14-13 i na 7 utakmica do kraja. Pri čemu bi onda imali još 4 utakmice kući, 3 utakmice na strani. Mislim da je 6. mesto gotovo sigurno izgubljeno. Jedino nije izgubljeno ukoliko bi mi u ovih 9 utakmica do kraja dobili 8 utakmica, znači da kažemo da izgubimo samo tu utakmicu u Barceloni gde su nam najmanje šanse da dobijemo utakmicu. E sad, 8-1 do kraja kalkulisati je vrlo, vrlo teško, jer u tih, jeste da mi imamo 6 utakmica kući, ali u tih 6 utakmica, ajde što imamo i direktne konkurente Olympiakos, Baskoniju i Valenciju baš tim redosledom, nego pre imamo, znači posle Baskonije, pre Valencije imamo i Real Madrid. Tako da, ok, Real Madrid će biti u tom trenutku sigurno već prvi, oni su već sad sigurno prvi, ali neće oni tu, nema tu kako, mislim, možda i bude neki kalkulacija, ali oni imaju toliko igrača da oni koji god 12 igrača tu skinu i postave, pogotovo ako nama bude borba tu za 9. i 10. mesto, ja sam siguran da oni nas ne žele za protivnika,
da bi se ona mnogo radije sastali u tom nekom play-offu protiv nekog drugog nego protiv nas. Sigur. Zbog svega onoga što je bilo i prošle godine, u krajnjoj liniji respekt i prema Željku i prema našoj ekipi. Vidio si kako su bili motivisani u onoj utakmici u Madridu, igrali su do daske, ono što se kaže od prvog do posljednjeg sekunda. Tako da će oni biti motivisani, oni bi tu mogli nas direktno, ne daj Bože, da sapletu i da nas izbace iz, iz konkurencije za play-in. Tako da kažem, šesto mjesto je u igri samo sa nekim bilansom ludačkim, ja bih rekao 8-1 do kraja, ali mislim da to nije realno. Daj Bože da zvaram, da se za mjesec i po dva vratimo na ovo što smo snimali početkom februara i da se smijemo onako i da kažemo vidi kako pojma nismo imali šta ti je Partizan, ali realno, realno mislim da 8-1 nije ostvarivo za nas, da je mnogo realnije i da to bude nekih 7-2. Ako ostvarimo 7-2, i dođemo do krajnjeg bilansa 19-15, mislim da, bi taj, da će taj bilans sigurno biti dovoljan za play-in, to, to dileme nema, da. A možda bi mogao da bude dovoljan za to neko 7. ili 8. mjesto, jer ono je mnogo bolje nego biti 9. ili 10. Znaš. To sam što ti kažem, mislim da mora da nam bude prioritet da budemo tu 7. ili 8. zbog tog domaćeg terena. 7. ili makar 8. pa da gostujemo 7. i da, da tu tražimo pobedu koju bi obezbedili da idemo na drugoga u play-offu, znaš. A 9 i 10 stvarno teško, tu moraš, e moraš dobiješ dve utakmice da bi otišao dalje, em tu onda i ako odeš dalje, ideš kao 8, ideš na Real. Na Real. Tako da, da 7-2 je po meni moranje da bismo, da bismo izbjegli ovaj, 9. ili 10. mjesto na, u play-in. Tako da, ovaj, vidjet ćemo, znači, vrlo su sada, nema više prostora, bilo za kakve kikse, kažem, mislim, mi moramo da računamo da, ne, da ćemo sve živo dobijemo osim Barcelone u Barceloni i Reala ovdje. A ako se desi da da možemo i da pobedimo i Real i da, da ovaj sa 8-1 završimo kao, kao šesti ili makar kao sedmi, jer mislim da sa 8-1 ako ne budemo šesti da ćemo sigurno biti sedmi, jer bi to onda bili u konkurenciji s ovim ekipama od kojima smo minimalno izgubili, a ako ih pobedimo, Beograd, Olimpijakos, Baskonija, pa i Valencija, to je onda sigurno neka prednost u, u ovome, u nekom međusobnom obraču, tako da je to, je to neka računica. Znači, šest utakmica kući, tri na strani, pre svega dobiti ovu sad jednu pre pauze, a onda i drugu u areni protiv Efesa nakon pauze, da tu dođemo na, na pozitivnih 14-13 i onda do kraja u tih 7 kola da ostvarimo, znači, makar 5 pobjeda, makar 5 pobjeda, ali to bi onda podrazumevalo, znači, da moraš da tučeš ovaj, faktički, faktički sve utakmice, pa čak i tu utakmicu u Milanu. Znači, Milano koji će biti kompletan, jeste da oni zaostaju, da imaju samo 10 pobjeda trenutno, ali biće, biće vraški teško. Biće vraški teško, tako da, da ovaj prostora bukvalno ni za kakav kiks nema i, da kažem, utakmice protiv Bayerna sada i utakmica protiv Efesa u areni posle kupa, one jednostavno moraju da se dobiju. Da, i super je stvarno što je jedno od tih gostovanja Alba, to bi trebalo da, da Partizan ma, bude favorit i da tu mora, da ne sme da se tu kiksne. I čuo, zadnja utakmica je Valencija u areni, je li tako? Da, da. To može da bude haos. Ma, pazi, ma svaka... Be, e, ali ta baš e, ono pričamo, da bude zadnje kolo, ono, i njima može ma, da visi ali, i nama. Slušaj, ali ako i visi, neka visi u areni. Igramo kući pred 20.000 ljudi, bolje je to, zamisli da igramo u Valenciji. Kako ne, kako znaš, ne. Mislim, mislim, kažem ti, pazi, ne samo Valencija, i ti sad pomenuo i Albu, mi to sad smo sad silom prilika računamo da su dobijene utakmice, ali da. To uopšte ne mora da znači će biti dobijene utakmice. Znači, zamisli ti kako ti možda protiv Olimpijakos ili Baskonije da računaš da ćeš dobiti utakmice jako ih igraš u areni. To su teške, svaka je ova utakmica jako teška, pa bit će i protiv Bajerna teška. Mi smo i prošle godine protiv Bajerna, koga je vodio Trinkjeri, imali u areni utakmicu koju smo dobili, ali ona je bila u trenutku, ne znam, neko je dao od njih, da li je bio Jaramas dao baš trojku ili neko, bilo je samo tri razlike, 2-3 minuta pred kraj. Znaš, mislim, mislim, svaka u ovoj Euroligi utakmica teška i svaka će biti đavolski teška. Ali mi jednostavno nemamo prostora više za... Mi jednostavno moramo da dobijemo na strani i moramo da dobijemo sve utakmice kući. Taka nam je sad sudbina i to je to. Ali to je moguće. Evo da dobijemo ove dve sada u areni, sad protiv Bayerna i sljedeću protiv Efesa, i onda će već sve da izgleda mnogo lepše. I što je također sad interesantno, to je sad za navijače, koji su ne, u stvari za ljude koji prate Euroligu, ali nisu navijački opredeljeni, bi mnogo jednostavniji nego za nas koji smo privrženi emotivno Partizanu, sad postaje bitan bukvalno i svaki rezultat konkurencije. Da. Znači svaki kiks ovih naših konkurenata i to, mislim, bit će zlata vredan, samo da mi ne kiksamo. Tako da, eto, bit će sada drame, svaka, svaki će poen biti bitan i sve, ali jednostavno, to nam je što nam je i nema šta, moramo se borimo i da verujemo. A da ima šanse, još ima. I tekako ima, pa čak i za šesto mjesto, mada su te šanse sada bitno umanjene ovim porazom u Bolonji. Da je ova utakmica u Bolonji dobijena, bilo bi potpuno drugačija situacija, mnogo povoljnija za nas i zato baš ovakav jedan poraz boli gdje si vodio 6 razlike,
tri minuta pred kraj i onda takvom spletom tih sopstvenih gluposti i sudijskih kardinalnih grešaka doživio si poraz. Jeste. Spomenuo si tu utakmicu sa Bayernom, ja sećam i prošle godine, onaj Panathinaikos je bio posljednji i gubili smo celu utakmicu, mislim da je Nadali dao trojku tamo od 2 sekunde do kraja, smo je tako jedva pobedili. Tako da... Utakmica koja je Panathinaikosu potpuno nebitna bila. Da, totalno nebitna. Potpuno nebitna. Da. Tako da svaka će biti užasno teška. Biće svašta. Biće svašta. E, ajde samo da ne ispadne da smo ove igrače smo malo, da kažem, kritikovali. Mislim da Frank Kaminski zaslužuje pohvale, da se vidi napredak, da se vidi i da se malo više trudi u odbrani. Naravno, ne može da bude u odbrani kao možda Kaboklo i tako dalje, ali nekako da se vidi taj napredak, da igra pametnije i dobio je šansu, da samim tim i dobio veću šansu. Vratio se potpuno, tačno od kad smo ono rekli za njega, ja sam rekao za njega da ne verujem u njegov poraz, on je sastavio 3-4 utakmice u nizu vrlo dobre. Može to da bude još bolje, posebno u odbrani i dalje, on tu u odbrani pravi određene gluposti i to, ali on jednostavno deluje bolje, deluje mentalno bolje, deluje na terenu fokusiranije, deluje motivisanije, jednostavno se vratio. I daj Bože sad, evo, mislim, ako treba ponovo ću kažem da ne verujem u njega, ako će to da donese napredak ove njegove pozitivne serije, ali to raduje. Ono što nam fali je to da obojica u istom momentu budu na nivou. To je ono što nam fali, jer onda imaš znači par centara koji će neprekidno tokom cijele utakmice da ti predstavlja tvoj adut. Ovako, znaš, Kaboklo ne ide, izvadi ga, uvede Kaminski, opet odigra dobro, ali on se umori, mora i on se zame, naš faulovi su tu prekršaj, mora da štediš igrače, da ih ne ugroziš prevelikim brojem prekršaja u određenom periodu utakmice. Tako da to je ono što nam fali. I dalje, naravno, ono što nam već duže vrijeme fali, a to je bitna uloga tih igrača kojima su namenjene neke epizodne uloge. Da. Znači, mi te epizodne uloge nemamo, ne vidimo. I to mnogo fali. Fali 7-8-10 minuta Andjušića. Fali 7-8-10 minuta Trifunovića. Fali 7-8-10 minuta Ponitke. Razumeš? To su, fali 7-8-10 minuta i tog Vukčevića ako ga skine. Znači, mislim, jednostavno mali je broj igrača na koje možda kažeš, od njih večeras očekujem sigurno to, to i to. Mnogo je mali broj njihov i to je jednostavno što nam fali. Ja se samo nadam da će se to desiti u narednim utakmicama, da ćemo imati 8-9 igrača koji su imali konkretan i značajan učinak za ekipu, kad uporediš sa vremenom koje provode na parketu. Ne očekujem ja da će isti učinak imati, ne znam, Aleksa i Panter i Naneli, kao što će imati Ponjitka ili Andjušić ili Smith ili Jaramaz. Znači, to ne očekujem. Ali očekujem da učinak Jaramaza za tih 7, 8 ili 10 minuta bude proporcionalan učinku Nanelija za 25 minuta, razumeš? Tako da to je jednostavno, ako želimo da napravimo sad jednu pozitivnu seriju, to je moranje, bez toga neće moći. Ej, samo moram jedan kratak informerovski komentar da dam za Kaminskog. Ne znam da li si ispratio, pošto njegova supruga je jako aktivna na TikToku. I sad neko je se bio izvinio u komentarima za to što je, jel tako, da kažemo, vređao Frenka. I ona je snimila neki video na to kako ne može da veruje kako je stiglo toliko loših komentara kada njegov tim gubi. Kao halo, šta se s vama dešava? Pa mislim, ja bih to morao da dodam, mislim, svaka čast gospođi i sve to, ali čuo, mi izgubimo neke utakmice. On zaista odigra loše, krajnje loše. Čak se čini da se i ne zalaže toliko. I ona snima klipove sa njim kako on igra kao neka pevaljka na šabačkom vašaru. Mislim, to je prosto nemoguće da ne isprovocira ljude. Razumeš? I sad ja razmišljam, to se dešava i onda ja pretpostavljam da stižu ti komentari, pa onda ona čita te komentare, pa onda ona prenosi njemu te komentare, jer... Jel tako, pišu na engleskom, to može da pročita, na srpskom verovatno ne, i onda čovjek verovatno dobro, ima dodatni problem. Znaš, ono. Ma prevede se to, nije to. Kaži mi, je to sigurno ti klipovi, ti užasni klipovi sa Kaminskim, to je ona stavila na svoj TikTok, jel? Ma da, mislim, nisu užasni, ali ono igra, ono, mislim, kako ti kažem? Ma užasni u smislu jednostavno antipatično, znači ne može tako profesionalni sport, znaš, meni se to ne sviđa, ali to je ona stavila kod nje, jel? Tako je, odatle to potiče. E, pa onda gospodin ne može da se žali,
Ja to nisam znao da su ja sam mislio da je još gore da je on to čak stavljao. Nije. Ali ovaj, ipak je, ajde, bolje da je ona stavljala, ali pošto je ona stavljala, onda ne može da se previše žali. Ovaj, naravno nije lepo da neko tamo ide i vređa i pljuje kod nje koja ne igra košarku, ona je sama rekla kako ona ne igra. Znači to je okej, ali ovaj, ne može baš previše se žali, jer znaš, ti kad dođeš u neku sredinu, ipak malo se informišeš o toj sredini, znaš da si došao u neku drugu zemlju, informišeš se malo kakvi su običaji tu, znaš, kao što se informišeš o tome kakva je hrana i sve ostalo, tako se informišeš i o tim navikama, ako si supruga ovaj, nekog sportista i to, i onda ne radiš takve stvari. Ne, ili bakar si toliko pametan da ne radiš takve stvari u situaciji kada tvom suprugu u ekipi ne ide. Da. E, tako da je ovaj delimično i ona snosi tu krivicu za to, ali opet kažem, ipak je, naravno, ne treba to raditi, znači ne treba pljuvati ženu, mislim, ipak je to njen ovaj, Instagram i nema veze sa Frenkom Kaminskim u tom smislu i nema veze sa košarkom, ali kažem, dao bi deo, malo zamere mi njoj na manjku neke socijalne inteligencije u tom smislu. Pa to, mislim, ona to shvata kao šala komika, NBA i tako dalje, sve jedno da ćemo pobediti ili izgubiti, ali već i bila je u hali, vidi kako to ljudi prihvataju, vidi sa koliko emocija to prate, znaš, idu sa ljudi urlaju zato što im se urla, nego zato što im je stalo, brate moj, znaš, stalo im je da to... Tako znaš, da... mislim, prvo, bilo bi velika stvar kad bi ona shvatila da to ima veze sa tim snimcima. Jer ja sam ubeđen da nema tih snimaka i to, pošto sam video, 2-3 sam video. Mo da. Ovaj, ako, kad bi ona bila svesna ili ako bi neko rekao da to ima veze s tim snimcima, verovatno bi ona prestala to da radi, a onda bi ljudi prestali to da rade. Znači, tako da mislim da u mnogome to ima veze sa tim snimcima i onda su ljudi iziritirani, što ne opravdava ljude. Znači, ne možeš ti biti iziritiran snimkom Frenka Kaminskog i da odeš na tamo neki nalog njegove supruge i da tamo pišeš svašta i da psuješ i da vređaš i to nikako. Tako je, ali eto. Dobro, ajmo mi na fudbal. Ajmo, Crnobeli! Vest koja je definitivno obeležila ovu nedelju, mislim, od prethodnog podcasta, to je novi sponsor. Evo, ja sam iz tog razloga čuo obuku ovaj Superfund dres sa zelenim, jel tako, detaljem, koji je meni lično bio veoma drag, jer sam se ja tim godinama zapravo najviše zarazio Partizanom. Baš slušaj, pazi, neće nam verovati da se nismo dogovorili, pošto se ja i ti ne vidimo dok mi ne snimimo, pa ti ja pošaljem video fajlove. Znači, oni ne znaju, znači, neće nam verovati da smo se dogovorili, ti si obukao Superfund, a ja sam obukao ne istina dres, nego majicu koju je sponsor delio na predstavljanju, gde ona liči na dres, nije dres, ali liči dres, ima veliki ovaj... natpis sponzora i naš grb i to, ali nije dres, ali nema veze, tako da ti okay. Si u Superfundu, ja sam u MaxBetu, tako da je odlično. I, ali to je to, znači hoću da kažem, stvarno, privatna je kompanija, sponzor je onako, to je ozbiljna cifra, naravno sad znaš kao odmah stižu neki komentari, tipa koliko je Gazprom ovo, ono, to, brate, to se ne računa, mislim, to nije privatno sponzorstvo, to je nešto drugo. To su politička državna sponzorstva. Tako je, da... to nema veze, ovo je da kažemo sigurno, možda što su spominjali, možda i najveći privatni sponsor ovaj kod nas, 1.550.000 evra po sezoni, ako sam dobro zapamtio, onako predstavljeno je to na jedan spektakularan način, evo ti možda nam preneseš utiske kako je to predstavljeno i definitivno vidi se da je stvarno, deluje da je to, znaš, jedna ozbiljnija priča na duže staze, za razliku recimo od druge kompanije, spomenut ćemo, šta ima veze, Zijin, koji faktički se krije, kao, ej, pre 20 dana smo mi potpisali, znaš, sa njima ugovor i niko ništa ne zna i, mislim, znaš. Da. Slušaj, ovaj priča je interesanta iz više razloga. Prvo, dosta su ljudi komentarisali to kladionice ovo. Da su kladionice zaista u Srbiji preplavile, na svakom ćošku ih ima, na svakom uglu. To je istina, u blizini škola. Znači, stvarno da im tamo nije mesto, znači, da su maloletnici. Znači, apsolutno stoji. I Srbija je tu nakaradna po tom pitanju. Stvarno je nakaradna. To je jedna strana medalje. Ti pazi, mislim, imaš i javne ličnosti, istakle, imaš jednog Jokića, imaš u Hrvatskoj Luku Modrića, imaš glumca kao što je Rade Šerbeđija, koji je svetski glumac, koji reklamiraju kladionice. Tako da je to malo, živi, mislim, stvarno... Bukvalno više ih ima ovi što su reklamirali nego što nisu reklamirali. Ja mislim da su sve jadne ličnosti uzeli. Tako da, što hoću ti kažem, znači kada kao neko sa strane, neko koji nije toliko vezan za sport i to gleda sve to, sigurno će imati negativan odijum prema tome i negativan će komentarati. S druge strane, kao neko ko je navijač, ko je u sportu, posebno kao neko ko je u sportu u smislu da radi, da je zaposlen, da treba da doprinese boljitku nekog sportskog kolektiva,
Činjenica je da ti imaš kladionice koje možda i jedine plaćaju ovdje i ulaze u takvu vrstu sponzorstva prema sportskim klubovima. Tako da ti danas imaš i uopšte nije čudno. Partizan igra, kako se zove liga u kojoj igramo u futbolu? Jer Mozart. Mozart Superliga Srbije. Tako je, Srbije. Zato što sad sam pominio... Kako se zove generalni sponzor naš? Maxbet, kladionica. Tako. Mi već neko vrijeme imamo u sponzorskom pulu još jednu kladioničarsku firmu, znači Soccerbet kao. Ma tako je, čuo, košarka, Partizan, Mozart bet, jel tako? Kako se zove, koju ligu igramo danas protiv Splita? Admiral bet. Admiral bet. Znači, hoću da ti kažem, jednostavno, oni imaju novca i oni plaćaju, i oni su voljni da plaćaju. Yes. I sada si ti, recimo da sam ja sad neko koji je u klubu, u košarkaškom ili fudbalskom klubu Partizan zadužen za marketing, stvarno bi bio licemer sad da ja pričam jedno, fuj kladionice ovo ono, a da sam na njihovom mjestu tih ljudi, ja bi sigurno ovako neko sponzorstvo ili sponzorstvo koje ima Partizan u košarci, sigurno bih ušao u pregovore i bio zadovoljan da zaključim poslove sa tim kompanijama. Tako da, znaš, moraju ljudi malo da razmisle, ne možemo da imamo kvalitetne timove, da imamo para, da to obezbedimo, a da te pare su nam mrske od firmi iz određenih branši, nego da tražimo samo firme koje proizvode zdravu hranu, koje proizvode, ne znam šta, ceđene sokove, koje proizvode, razumeš? Znači, ili školsku opremu, ili ne znam ja šta. Znači, ne može. Jednostavno moraš da se rukovodiš zakonima tržišta i da pokušaš tu da izvučeš najbolje za svoj klub. Znaš kako je, na kraju krajeva, te kladionice, izvinite, oni zarađuju 100% svog profita od sporta. Znači, u redu je da mu nekad malo i vrate. Mislim, naš, nekim sponzorstvima i većim klubovima i manjim. Ja sam i za to, posebno da im pomognu, neka posebno tim manjim koji imaju stvarno ogromne probleme, ali prosto, znaš, ako zarađuješ toliko nešto, moraš neka i da vratiš. Da, da dođemo sad na cifru. Cifra je izvanredna. Yeah. Cifra je izvanredna na 3,5 godine. Sad, postoje tu neke kombinacije, da li je 3 ili 3,5 godine kalendarske, pošto ovaj ugovor sa MTS-om važi još pola godine, Međutim, tu će vjerojatno biti napravljen dogovor da oni sklizaju sa mjesta, oni će skinuti, neće biti na dresu, da odu na rukav dresa. Tu će vjerojatno biti nešto manja cifra, možda čak i ostane ista za ovih pola godine. Ali sve u svemu, ovo je posao koji vredi skoro nekih 5,5 miliona evra. Tako da je to jedna stvarno ozbiljna cifra i mnogo će značiti Partizanu. Mnogo će značiti Partizanu, posebno u ovoj sezoni koji igramo bez prihoda od evropskih takmičenja. Tako da ja ovo podržavam. Promocija kao promocija je bila jako lepa, znači pohvale marketingu fudbalskog kluba Partizan na lokaciji koja je izabrana, to je bilo u Sava centru, u renoviranom Sava centru, ja sam prvi put sada bio u njemu, nisam bio ranije, i ta sala u kojoj je to održano je jako lepo, osmišljeno je mnogo lepo, sva tri ona zida su bila onako sa tribinama našeg stadiona, tako da izgledalo kao da si bukvalno ušao na teren stadiona i oko tebe su tribine. Mnogo lepo to vizualno ispalo, fino je bilo i ovo predstavljanje i njihovo i ta fino je bila i ova aukcija, mnogo je interesantna bila aukcija koja je za dres rađena, da bi sve bilo posvećeno, imalo je humanitarni karakter da se obezbedi novac za jednu bolesnu devojčicu, i od početnih 25.000 dinara došlo se čak do 250.000 dinara, za toliko je prodat dres sa novim sponzorom potpisan od strane svih naših fudbalera. I eto, bilo je tu i smešnih detalja, onako baš komičnih, u jednom trenutku kad je cifra počela, znači vrtoglavo se penje, Taki Nikolić je uzeo pa je digao ruku Saldanji, onako, uzeo ga je za ruku i digao mu ruku, tako da su se svi onako smijali, bilo je baš onako lepo i veselo, tako da eto, to su lepi momenti i u svakom slučaju podržavam da je Partizan obezbedio značajan novac sada preko novog sponzora. Vidjet ćete sada i u narednim utakmicama kad budemo gostovali kakva će rešenja biti i na ovom bordo-plavom dresu i na crnom dresu kao trećem, a ja ću reći ovdje na ovom mestu da neće biti ova zelena pozadina koja je samo na crno-belom dresu, neće biti na ova druga dva dresa, tako da je to je neka razlika u odnosu na Superfund 2003. godine, tada smo imali taj njihov originalni belim slovima ispis na zelenoj pozadini, zelenom pravogoniku, imali smo na sva tri dresa i tada je bio crni dres i bordo-plavi dres, tako da je to dosta ružno izgledalo na bordo-plavom sa zelenim onako i to sad neće biti na bordo-plavom, a neće biti ove zelene aplikacije ni na crnom dresu. Eto, to je stvarno ono velika vest, eto, konačno nešto po tom pitanju da se desi. Međutim, čujo, danas je, mi snimamo petog, verovatno će biti objavljeno petog, a desetog bi trebalo već da počne prvenstvo. Ako se ne varam, u 14 časova gostujemo u Ivanjici. Poslednja pripremna utakmica je otkazana, što samo dokazuje fantastične
pripreme Partizana. I eto, kako ti se čini tim posle priprema? Jesmo pojačani na nekim pozicijama, napustili su nas Ilić i Belić, uigravanje, pitanje koliko je uspelo tu da se nešto uradi, verovatno nešto jeste, verovatno nešto nije. I eto, kako ti se čini to? Krećemo. Pa, to je neki miks pozitivnih i negativnih stvari što smo imali sad u januaru. Pozitivne stvari su sigurno prelazni rok, a negativne stvari su uopšte sam odlazak na Kipar i pripreme tamo. Mi smo imali jedan vrlo, vrlo fin hotel i što se tiče hotela tu nije bilo nikakvih primedbi. Mislim, tu stvarno mora se baš biti onako maliciozan pa tu nešto zamerati, ali postoje bitne stvari kao što su tereni, kao što su rivali, kao što su te neke stvari i tu ne možemo da budemo zadovoljni nikako. Znači, Partizan je imao loše terene na raspolaganju, Partizan je imao slabe rivale na raspolaganju i neko bi morao da objasni zašto je Partizan otišao na Kipar na pripremu. Kaži ti meni, jesmo mi odrobijali tu preporuku? To je bukvalno kao da smo odrobili, pri čemu smo mi još lošije prošli od drugih klubova koji su bili na Kipru, jer su drugi klubovi za razliku od nas imali mnogo bolje terene. Nisu ni oni imali bolje rivale, zato što jednostavno tamo nema kvalitetnih rivala na pripremama, ali su imali bolje terene. Recimo, naš najveći rival Crvena zvezda imala fantastične uslove što se terena tiče. Znači, imali su terene, bukvalno, možda i bolje nego što je njihov teren u Beogradu. Vrlo dobre uslove imala i Vojvodina. Vojvodina imala terene koje koristi AEK iz Larnake, na kojem redovno trenira AEK iz Larnake, klub koji je bio tamo u vrhu tabele, koji je učestvovao u evropskim takmičenjima, koji u krajnjoj liniji izbacio i nas iz kvalifikacije za Ligu Evrope pre dve sezone, tako da jednostavno tu je urađeno mnogo toga pogrešnog. I mislim da to mora interno da se raščisti i ovako nešto Partizan sebi nikako ne sme više da dopusti. Sreća pa je sad zima, nije leto, jer leto je još mnogo gore u tom smislu ako nemaš dobre terene i dobre rivale pripremne, zato što ti slede evropske kvalifikacije od koje ti zavisi i finansijsko bitisanje kluba, ali ovako, mislim, pripreme odraditi na ovakvim terenima gde ti imaš takve rivale, pri čemu se desi, onda ti se naravno kad tako loše stvari odradiš, onda te sastavi i peh, pa ti otkaže se generalna proba zbog vremenskih uslova, pa si samo ti imao taj peh i morao si da otkažeš generalnu probu, a 30 km dalje tamo Crvena zvezda je igrala svoju utakmicu sa Bugarima, pa je imala tamo drugu vrstu problema koju imala sa njima, ali je imala idealne vremenske uslove, mi nismo ovamo, tako da su eto i ta utakmica otkazala. I sada šta? Mi smo imali tri utakmice u januaru, odigrali smo takve kakve su bile, pri čemu je to ta utakmica protiv Bugara još bila i nekako i najozbiljnija, ali nismo imali prilike da vidimo naš tim koji će da počne, nadamo se, utakmicu u Ivanjici, da ga vidimo 90 minuta na terenu. I još jedna negativna stvar koja nema veze sad sa terenom i sa uslovima i rivalima tamo, a to je povreda Miličića. To je naš planirani kao stoper bonus, kao zamena za Mihajla Ilića koji je otišao u Bolonju. I on se povredio i neće ga biti neko vreme na terenu. I dalje su vladaju dileme koliko će to biti, ali naredni 4-5 utakmica, odnosno prvih 4-5 utakmica, sigurno ga neće biti. Dakle, Igor Duljaj mora da traži neko rešenje na bonusu. I ono što je problem, imamo igrača koji su bonusi. Ali mi smo se najviše pojačali na mestima gde igraju ti igrači koji su bonusi. Tako je, neko će izviziti, nema šta. Znači, ti imaš bonusa malog Nemanju Trifunovića napred, doveo si Goha. Ti imaš bonusa Stjepanovića na veznom, zadnje veznom, doveo si Ovusua i doveo si Kastilja. Znaš, mislim, ti imaš bonusa Baždara od ranije, ali Baždar je špic, polušpic, tu imaš gore, znaš kako smo jaki gore. Sa Saldanjom i kako se zove, znači jednostavno, veliki je to problem i ne znam, Igor Dulje baš ima zadatak sada da ovih prve četiri utakmice do derbija, jer tu ne smemo sebi kik zadozvolimo, stvarno ne smemo sebi kik zadozvolimo ako mislimo da se borimo do kraja za titulu, imaće problem da tu nađe adekvatno rešenje. Možda čak sad na početku i najmanje problema zbog toga što se ipak očekuje da će Gohu biti potrebno još neko vreme, pa bi on možda čak i da je sve kako treba da Miličić igra na štoperu, verovatno Goh ne bi počeo utakmicu u Ivanjici, mislim, vidjet ćemo, ali, znaš, ali kako vreme prolazi, taj problem će biti sve izraženiji, kako naše ta pojačanja koje smo doveli budu potpuno spremni i mora naravno da ih se gurne na teren, da odrade svoje. Tako da, to je tako, dosta zabrinjavajuće.
Međutim, ajde, ajde da se nadamo da će to sve biti kako treba. Dobro je što je recimo sada nastupio neko lepše vreme klimatskom smislu, znači nema snega, nema leda, nema u tom smislu zaleđenih terena, znaš. Tako da temperature su vrlo prijatne, tako da u Ivanjici ipak treba očekivati koliko toliko dobre ovaj uslove za igru. Moram da pohvalim Ivanjičane, za razliku od nekih drugih klubova, tu pre svega mislim na Radnički iz Niša, koji je jesenas namjerno trenirao tamo i puštao i omladince da igraju svoje utakmice na glavnom terenu kako bi on bio što lošiji za igru. Ovaj, Javor čuva teren svoj i sve ovo što odrađuje ove treninge i ovo nakon povratka iz Rovinja, oni su recimo bili u Hrvatskoj u Rovinju na pripremama, oni rade na svojim pomoćnim terenima, tako da ovaj, uopšte ne oštećuju svoj teren, čuvaju ga maksimalno, što je krajnje sportski i fudbalski i svaka im čast. Tako da eto, treba očekivati da će s obzirom na period godine biti uslovi za igru vrlo prihvatljivi u Ivanjici u subotu. Biće sigurno puno navijača Partizana tamo dole, ovaj, tako da očekujem jaku, snažnu podršku našem timu i očekujem da ćemo startovati sa pobedom onako kako se to od nas i očekuje. U smislu da neće biti preporuka i sljedeće godine da se ponovo tamo ide, nego da ćemo ipak imati kakvu takvu autonomiju da izaberemo i mesto priprema i ovaj i protivnike s kojima ćemo odmeriti snage na njima. To je to što se tiče seniorskog fudbala. Utakmica UEFA Lige šampiona za mlade nam se bliži. Dakle, 7. februar od 15 časova. Besplatan je ulaz. Samo da pročitam. Da, znači potrebno je da se preuzmu ulaznice. Tako da nije ono besplatno kao što je bilo sada protiv Mege, nego potrebno je preuzeti ulaznice na Ticketline-u. Tako da, eto, čuo, stvarno prava prilika. Mladinci imaju šansu dodatno da naprave neki super rezultat. Igra se na našem stadionu, dakle ne igra se negde sa strane. Šta znam? Dobra prilika ljudi da podrže i da vide možda neke buduće asove Partizana. Jeste, zaista bi iskoristili ovu priliku da pozovemo ljude. Malo je nezgodan termin, radni dan, sreda, 15 časova, ali eto, onaj ko može da dođe, svaki navijač će značiti mnogo ovim momcima. Nije im lako, oni jesu prošli ove dve eliminacije runde, izbacili su i Rumune, ovaj, Rumunsku univerziteteu i Moldavski šerif, i ovaj, eto, došli su do ovog baraža za osminu finala. Ove, međutim, oni se već dugo nalaze van takmičarske forme. I to je jedan problem. Drugi problem je što najveći aduti te ekipe su bili na pripremama sa prvim timom, što je s jedne strane dobro, ali s druge strane ipak nisu bili sa svojim ovim saigračima, nisu se pripremali. I sad, znači, nemaju takmičarski ritam, nisu trenirali kompletni ovih par nedelja koliko se pripremaju, a s druge strane imaš protivnika koji je u sred takmičarske sezone, oni nemaju pauzu u Portugalu, tamo je klima takva da oni nemaju zimsku pauzu i oni igraju svoje utakmice, oni su igrali svoju nacionalnu ligu tamo, igrali su, ako se ne varam, 3-4 utakmice u januaru i protiv Porta u 19 selekcija i igrali su i sa onim Famalicaom, igrali su i sa, ne znam, 3 utakmice su odigrali. E sad čujemo da oni imaju jako veliki fond igrača, 40-ak igrača imaju u tom omladinskom, igraju jako puno, znači mešaju, igraju i U19 ligu, a igraju za one mlade timove U23, ti njihovi mlađi igrači od 18-19 godina, tako da je veliko, mislim, svoju grupu Lige šampiona su prošli impresivno, imali su 3 pobede i 3 remije, imali su isti broj bodova kao Real Madrid, koji samo zbog gol razlike završio na prvom mestu i otišao direktno u osminu finala. Tako da nas čeka težak zadatak. Portugalci su u tim mlađim kategorijama vrlo nezgodni, ukupno gledajući. Ja sam malo pogledao statistiku omladinske Lige šampiona, ona se igra već 10 sezona i Benfica recimo osvajala jednom, a 3 puta igrala finale. Sporting igrao polufinale, Porto igrao polufinale jednom. Znaš, da si, to znači 3 njihova kluba su stalno u nekim završnicama, 5 završnica u 10 godina. Tako da ovaj, očigledno Partizan imao se sreće sa žrebom, ali bože moj, s druge strane igramo kući, igramo tih 90 minuta samo na JNA, ne igra se revanš, ako je posle 90 minuta nerešeno, šutiraju se penali. Tako da eto, da se nadamo da će naši momci uspeti da naprave ovaj veliki rezultat, da izbace tu Bragu, koja je po meni favorit. Ipak je po meni favorit, bez obzira što Dukinca igra u Beogradu, ali u 90 minuta naše šanse su po meni sigurno veće, posebno ako se zna da se tih 90 minuta igra na našem terenu, nego da se igra dvomeč protiv njih. Tako da eto, ovaj, da pozovemo ljude da dođu i da ovaj se napravi taj veliki, još jedan veliki rezultat naših omladinaca i da ovaj u petak onda 9. budemo učesnici žreba za osminu finala i da ovaj očekujemo onda baš neki još novi pravi spektakl. Ovaj, sad vidjet ćemo
Da li bi nam, tu se već onda žreba domaćinstvo od osmine finala pa nadalje, pošto se igra i dalje samo jedna utakmica, ali će se žrebati domaćinstvo. Tako da eto, to je to. Pozivamo navijače Partizana da dođu u sredu, da pomognu momcima. Kao što si rekao, ulaznice su besplatne, ali moraju da se podignu. Biće otvorena, koliko ja znam, samo zapadna tribina. Da, jasno. I možda još da kažem oko tih ulaznica, ono što je činjenica, ja moram to da kažem, samo se Partizan drži tog zakona koji predviđa eto da se ostavljaju podaci, da ono, svako da. Možda uzme samo 4 ulaznice, ali mora da ostavi podatke iz lične karte i to. Ja ne kažem i ne pozivam na to da se krši zakon, ali pozivam na to da se neko onda pita u toj državi zašto samo Partizan mora to da poštuje. Mi smo bili kažnjavani pre par godina što to nismo radili, ali drugi se ne kažnjavaju. Znači, drugi sportski kolektivi to ne rade, to ne radi ni fudbalski klub Crvena zvezda u domaćim takmičenjima kada je puštala džabe ulaz, a to, reći ćemo i kao navijači Partizana, nije radio ni košarkaški klub Partizan. Ni protiv Mege, ni, mislim da će i večera studenti moći da uđu samo uz indeksa, da neće trebati im nikakve besplatne ulaznice, tako da eto, moje samo pitanje, zašto to samo fudbalski klub Partizan mora da radi? Tako da eto, to nije jasno. Bilo je čuo prošle godine utakmica protiv CDVite, ako se sjećaš u onoj seriji, ono kad smo imali Olimpijakos, Real, šta je bilo sve. A gde bi ugola džabe, dobro. Uzimali su karte, sećam se, ja bio je red veliki ispred arene, uzimali su se besplatne karte. Eto, ali sad protiv Mege nije. Tako? Sad protiv Mege nije, to je tačno. Evo i vidjet ćemo da će večeras protiv Splita studenti morati da podižu ulaznice. Ja mislim da neće, samo je bio pomenut indeks na ulazu. Okay, okay. Znači da i njima ne treba, ajde. Ali kažem, generalno, znači ne pozivam na to da se zakoni krše, ali ako zakon postoji, mora postoji za sve. Pa jasno. Ovo ipak, znaš čemu se radi? Džabe ulazi ok u ovoj situaciji ekonomskoj kako žive veliki broj ljudi, to sve u redu i to je super i sigurno će doći veći broj ljudi nego da se ulaznice naplaćuju. Ali s druge strane, to podizanje, ostanje podataka i to ipak je komplikovano i tamo i stvaraju se i gužve. I, znaš, imali smo slučaje u prošlosti gde je bilo žalopojki ljudi na takvu proceduru. Ma de, nije. Zašto samo navijači Partizana da prolaze? Zašto samo navijači Partizana i fudbalskog kluba Partizan da prolaze kroz te procedure? Nije u redu. Tako da neko treba da kaže, zakon važi za sve i da se to konsekventno sprovodi, ili da kaže ne važi ni za koga. Ali ne, ali pazi koliko je to besmisleno, izvini, ali sad kao, znači, jedan zapravo možda kupi 5 karata. I sad ti znaš, ljudi stoji u redu. I sad onaj koji je tamo prvi, svi će njemu da daju i onda će onaj da prepisuje njegovu broj lične karte hemijsko, mislim, ne znam, na nekom papiru, ja ne mogu da verujem da ne postoji neki bolji mehanizam da se skenira nešto na brzinu da ide. I tako da opet, znači, ne, za četvoricu se ne zna njihov broj lične karte. I šta ako oni sad naprave čudo, šta kriv je ovaj neki penzioner koji je kupio za njih kartu u redu. Znaš, malo je to. Ej, kakav god je zakon, ako je zakon, da ga svi poštuju i da se konsekventno sprovodi prema svima. Ako ne, onda i da to ne važi ni za koga. Samo toliko, ništa više. Ok, eto. Eto, ja mislim da je to sve za ovaj podcast, da smo pokrili sve što se desilo prethodne nedelje. Fali nam zaista neki minimalni broj, čini mi se neki 50-ak subscribera svega, da stignemo do 5000, tako da sam ubeđen da ćemo to uspeti ovaj put. Tako da, kogod nije do sada, obavezno subscribeujte se na kanal, lajkujte video i vidimo se u sljedećoj epizodi. Tako je, puno pozdrava svim navijačima Partizana. Ćao! Sjaj i sneg.